Sa jučerašnjim danom su se kompletirale, maksimalno ozbiljno pristupamo početku priprema, želimo da napredujemo kako individualno, tako i timski. Sigurno sam da će biti ovo jedna istorijska godina, želimo da prije svega po 4. put osvojimo šampionsku titulu i tako obezbedimo plasman u Ligu šampiona i da pokušamo da idemo jednu stepenicu više u Evropi. Poželela bih dobrodošlicu mladim igračicama, mi ćemo im pomoći da se što pre adaptiraju. Atmosfera u timu je sjajna kao i uvek.